budete najbolje žene i najbolji muškarci počnu da vam dolaze u život. I jednostavno počnete prirodno da pripadate zajedno. Ljudi su jednostavno takvi. Pozdrav, ja sam Dragana. Iako ovo uopšte nije video namenjen isključivo mladim ljudima i najiskrenije preporučujem svima da ga pogledaju do kraja, naravno, zato što ću u njemu reći nešto što može da vam promeni život doslovno. Fokus mi je na mladim ljudima. Piše mi neverovatan broj ljudi između 15 i 30 godina koji se na neki način muče u svom ljubavnom životu. Neki ne znaju kako da smuvaju nekoga. Što kaže smuvaju? Neki ne znaju šta da rade, njihov se partner promenio, nije više toliko zainteresovan. Neki ne znaju da li da ostanu sa nekim koji je, na primjer, ljubomoran. U svakom slučaju, to su mladi ljudi kojima treba neko rješenje za njihove ljubavne probleme. I verujte mi, prema mom mišljenju, ovo je najsveobuhvatnije i najbolje rješenje koje će vam iko ikada dati. Kao, oslobodite se gada, šalim se. No, da je neko seo ispred mene kada sam bila mlađa, pošto tada, verovali ili ne, nije bilo YouTube-a, pa da se neko obraća preko ekrana, ja bih mu bila zahvalna do kraja života na ovome što ću ja vama danas reći. Pre nego što kažem tu veliku istinu, moramo prvo nekoliko stvari da potvrdimo i da ih usvojimo kao činjenice. Kao da pravimo stolu noge, da se on nikada ne bi srušio. I zato je ovo toliko velika istina. Zato što su ovo što ću vam reći neoborive činjenice. Dakle, pretpostavimo da se nalazite u nekoj ljubavnoj situaciji. Možda želite nekoga da osvojite ili želite da vas ta osoba zavoli, da vas razume, da se volite i da vam bude divno zajedno. I mislite da je vaša ljubavna priča jedinstvena i posebna. Međutim, hajde da vidimo o čemu se tu radi. Kada biste pitali ljude oko sebe, da li su i oni, kada su bili u vašim godinama, imali slične ideje u vezi sa nekim, sve do jednog bi vam rekli da jesu. A kada biste ih pitali kako se to završilo, 50% njih bi vam rekao da nije ni važno, a 49% njih da je sreća da nisu završili sa tom osobom. Tako da je činjenica broj 1. Većina veza koje započete u svojim mladim godinama će se završiti. I za većinu ćete nakon nekog vremena reći hvala Bogu da nisam ostala sa ovom osobom. I to nema nikakve veze sa ljutnjom ili prepotencijom, nego sa zdravim razumom. Ljudi se razvijaju u različitim pravcima i dokaz za to su vaša najbolja drugarica iz osnovne škole ili vaša simpatija iz iste. Jako su male šanse da se niste promenili i vi i oni, da niste otišli svako u svom pravcu. Tako da kakva god ljubavna situacija da vas muči, koliko god vam je ona sada značajna, tragična, velika, istina je da će vam ona postati beznačajna pre ili kasnije. A da li će biti pre ili kasnije, to zavisi od vaše tvrdoglavosti i od toga da li ste pažljivo slušali ovaj video. Neki od vas će sada reći, ali ja ne želim da se završi, ja želim baš tu osobu. Hoću za nju da se udam, sa njom da ostarim, ona je toliko posebna. Tako da, hajde sada malo o tome da popričamo. Koliko vi poznajete ljude? Koliko poznajete sebe? Pretpostavit ćemo dosta dobro. Da li onda možemo da se složimo da većina ljudi živi život za sebe i da radi stvari koje su u njihovom interesu? Ako se slažemo oko ovoga, možemo da pretpostavimo da će se i vaši i njihovi interesi vremenom menjati i izoštravati i da ćemo sve jasnije znati šta želimo u životu, a šta ne. Dakle, moguće je nekim slučajem da će se vaši interesi razvijati u drugačijem pravcu od nekoga sa kime ste danas bliski ili vrlo slični. Naprimjer, možda ćete vi poželjeti da pravite biznis ili da se edukujete, a ta osoba spram vas će poželjeti da se zabavlja. E sad imam pitanje za vas. Čak i ako vi mislite da ste maksimalno posvećeni nekome, šta mislite? Da li će ta osoba svoj život menjati i prilagoditi vašem kada bude tačno znala šta je vozi u životu? Da li biste vi prilagodili svoj život nekome? Naprimjer, ponude vam obrazovanje u Americi, a vaša najbolja drugarica ili momak kaže ma hajde narednih nekoliko godina da posvetimo partijanju pa ćemo kasnije otići u Ameriku kada budemo vidjeli da nam je to i dalje zanimljivo. Stavite ovo na bilo koju situaciju. I čak i ako mislite da se sa nekim toliko volite i da on vredi toga da mu ostanete lojalni i odreknete se svojih ideja i snova, vi ne možete znati šta se odvija u glavi te osobe. I da li bi ona bila jednako lojalna vama. I to je druga važna stvar koju treba da upamtite iz ovog videa. Ljudi su sebični.
Većina ljudi će uvek pre izabrati sebe, a ne vas. I zato i vi treba da birate prvo sebe. A ljudi koji imaju iste interese kao vaši će doći u vaš život taman onda kada treba. I ne brinite, idemo mi u nekom pravcu s ovim, povezat ću se, ovo vidjet ćete kako je dobro. Činjenica broj 3, o kojoj se nadam da se slažemo, je da svako od nas u životu ima određenu količinu energije koju može da iskoristi u toku dana. I kada kažem energija, najviše mislim na mentalnu energiju. Ono na šta najviše mislimo i čime se najviše bavimo nam troši i najviše energije. Čak i kada se ne bavite time nečime, vi se i dalje njime bavite podsvesno. I dobar primjer za ovo su igrice koje igrate nekoliko sati, pa vam one ostanu zaglavljene u glavi i celu noć kontemplirate o njima, to jest trošite svoju mentalnu energiju na njih. Ista stvar vam se događa kada ste skoncentrisani na neku osobu sa kojom vam ne ide. Ljudi sa kojima nam nije dobro nam troše svu energiju koju imamo, zato što, kao što sam u mnogim videima već rekla, vaš mozak traži rješenje za neprijatne stvari, da bi mogao da ih spreči kada se one ponovo dogode u budućnosti. I gde nas ovo vodi? Pa na potpuno logično mesto. Kada vas neki odnos muči, vama ne preostaje ništa drugo nego da se bavite njime. I na taj način postajete neproduktivni. Kada ste neproduktivni, sve oko vas trpi, sve dobre vrednosti oko vas, vaš fakultet, posao, samorazvoj, prijateljstva koje su dobre za vas, a pritom vi za toliku žrtvu koju podnosite zauzvrat dobijete osobu koja vas muči. To bi bilo još nešto što želim da zapamtite iz ovog videa, a to je da kada vas neko muči, on vas zakucava na lošem mestu za vas. Pored takvih osoba gubite gomilu vremena, energije i prilika. Iscrpljuje vas na sve moguće načine, energetski, novčano, živčano i u svakom drugom smislu. I drže vas tu gde ste. I ne možete da napredujete dok god je jedna takva osoba u vašem životu. Zato što vi ste sa nekim ko vas crpi. Ne napredujete. Zato što ne napredujete, ne upoznajete nove izuzetne ljude i ne otvarate sebi nove poslovne i životne prilike koje će vas pogurati. Što vas ostavlja stalno na istom mestu. Gde je neko ko vas iscrpljuje i cedi, pa zbog toga ne napredujete. I tako dalje. Vi umjesto da se bavite svojim napretkom, vi se bavite vašom dramom. I šta nam je sada činiti ako imamo na umu te tri stvari? Da će se najveći broj odnosa koji imamo zapravo ugasiti i postati nebitan do te jedne osobe, da su ljudi sebični i da nam troše našu ograničenu energiju koju imamo. Pa, da bismo nešto promenili, prvo moramo nešto promeniti. Moramo prvo da prekinemo taj začarani krug u kome se krećemo i ovo još nije krajnja istina koju želim da vam saopštim. Ako ste u vezi u kojoj vam nije dobro, prekinite tu vezu i oslobodite sebi vreme i energiju da napredujete. I odatle će stići sve dobre stvari za vas. A ako ste sami, opet uložite vreme i energiju da postanete bolja verzija sebe. I ovdje napominjem, prvo dobro izanalizirajte sebe da li vi možda negdje grešite pa vam zato ljubavni život ne funkcioniše. Jer cela ta stvar sa time biti u vezi je i onako precenjena. Treba biti samo u vezama u kojima nam je dobro, toliko dobro da možemo da rastemo. A da biste rasli treba vam stabilnost i dobra rutina. A ako vas vaš ljubavni odnos iscrpljuje, samo će vas sprečiti da napredujete, da rastete. Zato ne birajte ljude samo da biste imali vezu ili zato što je neko hot. Radije se nečega odreknite nego da žrtvujete svoju budućnost za svoju sadašnjost i vidjet ćete, ostalo će doći iz toga. Ostanite samo u vezama koje vam lično pomažu. Postavljajte pitanje, šta ti dobro radiš za mene da bih ja imao razlog da radim za tebe? Radije budite sami i ulažite u sebe, što će značiti da idete od nule na gore, nego sa nekim ko vas vuče u minus i na dno, odakle je realno mnogo teže. Žrtvujući nešto danas, možete neuporedivo više dobiti sutra. I konačno ono što bih voljela da zapamtite. Ako se oslobodite balasta loše veze i ideje da vam po svaku cenu treba veza i uložite svoju energiju i vreme u sebe,
postaćete bolja verzija sebe u svakom smislu te reči, ali u svakom. I to će privući bolje ljude u vaš život. I koliko god da vi sada mislite da je ta osoba koja vas maltretira ili muči sjajna, nema nikakve šanse da niste videli i bolje, lepše i zanimljivije ljude u svome životu. Imate internet i svašta ste do sada videli. Samo je moguće da ste pomislili da su oni izvan vaše lige, što je izvesno ako ste svoje vreme i energiju trošili na stvari na koje nije trebalo umjesto na samorazvoj. Ali imajte u vidu da vi možete da privučete u svoj život ljude za koje mislite da su izvan vaše lige. Jer sjajne ljude privlače sjajni ljudi. A sjajan čovjek se postaje tako što se ne troši vreme na drame, jurenje nekoga, tipkanje, prevrtanje, nespavanje, ucene, tretman ćutanja, nego se bavite važnim stvarima, napretkom. A onda kada počnete da napredujete, najbolje žene i najbolji muškarci počnu da vam dolaze u život. Jednostavno počnete prirodno da pripadate zajedno. Ljudi su jednostavno takvi. Privlače ih kada se nekome nešto događa u životu. Privlače ih dobre stvari. Kada neko ima o čemu da priča. Kada je neko smiren. Kada neko ima svrhu. Kada mu dobro ide. Kada je opušten, veseo. Kada se razvija. Svi žele osobu kojoj je dobro u životu. Ovo vam je svaki zakon na svetu. Ekonomski, politički, biološki, pravni, ma svaki. Što je nešto bolje i više vredi, više se daje za to. I sada, koliko god da se ja upirem da mi poverujete da stvari zaista ovako funkcionišu, a ja imam 40 godina i meni bi trebalo da poverujete, znam da se ovo ne sviđa svima koji su pogledali ovaj video. I da neki od vas žele da ostanu baš u tim odnosima u kojima su, ali i za vas imam rešenje. Lek za vaš loš odnos je i dalje napredak. Pogledajte koliko je ovo logično. Svaki vaš napredak će prouzrokovati da se vi osjećate bolje. I pored toga što ćete se naći na boljem mestu, prouzrokovat će pozitivne emocije i na taj način ćete se vi lečiti od loših negativnih emocija. A osim toga, ako budete radili nešto drugo i trošili svoju mentalnu energiju na nešto drugo, na nešto bolje, nećete biti skoncentrisani na loše stvari koje vam se događaju i one će morati da se rešavaju mimo vas. Naravno, ako ta osoba želi da vam se pridruži. I možda ćete čak uspjeti na taj način da sačuvate ili osvojite tog nekoga koga toliko želite. Mada, da vam budem potpuno iskrena, sumnjam. Jer ako sada uporno ne uspijete da rešite svoje drame i dileme, bilo da je u pitanju loša veza ili nemanje veze, teško da će se to rešiti samo od sebe bez vašeg truda i pomoći. Jer neki ljudi, pretpostavljam da to niste vi, da su to oni, su ovisni o drami i ne žele da izađu iz svojih dramatičnih začaranih krugova. Uglavnom, ovo je posljednja tačka koju bih voljela da podvučem. Napredak je jedino rešenje za sve u vašem ljubavnom životu. Dakle, između vas i mnogo boljih stvari za vas stoji samo ili jedna osoba koja vas drži u stagnaciji i minusu, ili jedno ubeđenje da po svaku cenu morate sada da imate nekoga. I uglavnom je to osoba ili stvar zbog koje gledate ovaj video.